Dobro večer, poštovani prijatelji, dobrodošli u emisiju Više od otkosa. Večeras imamo mnoštvo videozapisa, ali i večeras će biti gost ovde i ministar za poljoprivredu, profesor dr. Dragan Glamočić, tako da vas obaveštavam da u narednih 60-ak minuta kada će dr. Glamočić gostovati, možete i vi aktivno se uključiti, postavite pitanja ukoliko ih imate. A za sam početak pripremili smo vam dva videozapisa, pošto nećemo dužiti sa vestima, ono da bi više imali vremena da vi postavite pitanja ministru poljoprivrede. Imali smo izveštaj sa produktne berze, zapravo imat ćemo i čućete šta kažu Banaćani o svim ovim radovima i kako vide proizvodnu 2013. godinu, kako su prošli. Sve ćemo ovo videti, a potom u studiju, odmah posle ovih videozapisa, bit će profesor dr. Dragan Glamočić, ministar poljoprivrede. Zato predlažem da krenemo sa emisijom. Protekle nedelje se preko produktne berze u Novom Sadu, kao i u prethodnom periodu, gotovo isključivo trgovalo žitaricama. Na tržištu kukuruza je nastavljen cenovni rast, dok se tržište pšenice primirilo. Ukupno je u periodu od 25. do 29. novembra 2013. godine prometovano 1372,46 tona robe, što je pad u odnosu na prethodnu nedelju za 60,79%, dok je finansijska vrednost prometa iznosila 26.507.728 1,04 dinara ili za 57,43% manje nego u prethodnom upoređujućem periodu. Kukuruz se, što se tiče obima zastupljenosti u berzanskom prometu, definitivno vratio na lidersku poziciju. Veće raspoložive količine i dobar kvalitet zrna su bili osnovni razlog za rast prometa ovom berzanskom robom. Pored toga, stalni rast cene povoljno utiče i na ponudu koja je u mnogome zadovoljnija trenutnom cenom u odnosu na onu sa početka žetve, što istovremeno sužava manevarski prostor izvoznicima. Inače je na ovom tržištu zabeležen novi ovosezonski cenovni pik koji je iznosio 16,20 dinara za kilogram bez PDV-a. U odnosu na prethodnu nedelju došlo je do rasta cene za 3,80%, odnosno kilogram je u proseku koštao 17,13 dinara sa PDV-om, što je 15,86 dinara bez PDV-a. Registrovan je i jedan ugovor za kukuruz sa povećanom vlagom od 17%, gde je kilogram koštao 15 dinara bez PDV-a. Na tržištu pšenice, nakon prošlonedeljnog dostizanja cenovnog pika od 21,30 dinara za kilogram bez PDV-a, došlo je do stabilizacije, odnosno do blagog pada cene u odnosu na prošlu nedelju. Prošlonedeljne projekcije su se pokazale kao tačne, odnosno kupci hlebnog zrna nisu prihvatili višu cenu od 21 dinar. Trgovanje je ove nedelje zatvoreno na nivou od 20,70 dinara za kilogram bez PDV-a, što može biti veoma dobar pokazatelj daljeg kretanja cene pšenice. Ponderisana cena je iznosila 22,51 dinar sa PDV-om, odnosno 20,84 dinara za kilogram bez PDV-a, što je na nedeljnom nivou pad od 0,36%. U poređenju sa najnižom ovosezonskom cenom od 15 dinara bez PDV-a zabeleženom krajem avgusta, došlo je do cenovnog rasta od 38,93%. Nakon prošlonedeljnog odsustva sa berzanskog prometa, zrno soja je ponovo registrovano u trgovanju. Iako je u pitanju bila količina od 25 tona ove uljarice, indikativno je to da na ovom tržištu nije došlo do značajnijih cenovnih pomeranja. Soja je prometovano po 51,84 dinara za kilogram sa PDV-om, odnosno 48 dinara za kilogram bez PDV-a, što je u odnosu na prethodnu zabeleženu cenu rast od 1,05% poena. Vrednost Prodeksa je i ove nedelje nastavila da se kreće uzlaznim trendom. Na kraju ove nedelje dostigao je nivo od 210,41 indeksnih poena, što je za 2,27 indeksna poena više u odnosu na vrednost sa kraja prošle nedelje, kaže se u izveštaju sa produktne berze iz Novog Sada. Kada smo ovih dana u dokolici razmišljali gde otići, sa kim razgovarati o godini na izmaku, nije bilo dvoumljenja. Opredelili smo se za Banaćane, za vredne Banaćane koji su sa stanovišta proizvodnje zadovoljni, ali koji sa cenama su očerupani kao gusani u mokrinu. Samo što pera gusanima će rasti, ali sumnjam i seljacima Banata, kojima glava pala dole jer njihovo najveće blago, suncokret, otišao je maltene za džabe. Ali da ne bi mi bili ti koji će prenositi utiske naših domaćina, evo njihove priče, evo te muke iz usta naših ratara.
pa sa proizvodima iz 2013. godine, zahvaljujući plodoredu, prošlo je dobro. Znači da je išla monokulturi i da je koristila samo, znači, od uljane repice, šećerne repe, iz nesretnog suncokreta, soje, znači sve proizvode smo imali što se tiče ratarstva i praktično jedno na drugo je napravio neki balans. Znači da smo išli u krajnje, da smo imali samo suncokret, verovatno ne bi bio pozitivan bilans za ovu godinu. Mogu da kažem da budem iskren do kraja, znači relativno dobro, vrlo dobro. I cenovno i proizvodno? I cenovno, da. I cenovno, kažem, samo kod suncokreta je zapala. Što se tiče ovih drugih proizvoda, evo, polako se ispravda, ona nepravda. Jedino koje je morao da proda u žetvi, taj je stvarno malo zaradio. Ko je uspeo da zadrži proizvod za kasnije, kažem, evo, ovih dana na berzi, znači polako uzlaznom putanjom idu cene i mislim da će da tamo do januara, februara i pšenica i kukuruz da imaju neku ekonomsku cenu. Pa mogu da kažem da proizvodnja nije očekivana na našem gazdinstvu. Ipak je suša odnela deo prinosa, ono što je bilo, da kažemo, očekivano. Bile su izuzetno dobri uslovi do tamo negde jula, avgusta meseca, gde smo imali onih 15 dana veoma nepovoljnih za proizvodnju kukuruza. Što se tiče suncokreta, suncokret je, mogu da kažem, dobro rodio, međutim cena je bila katastrofalna, ona nije bila tržišna, znači o ceni neću uopšte da pričam, nego samo želim da kažem da cena nije bila tržišna kao i u okruženju. Pa da vam kažem, kukuruz nisam prodao ništa, pšenicu ništa to nisam, suncokret morali smo prodamo, znači koja je cena, bila cena. U suštini zadovoljni sam, znači. Primenjujući i u suncokretu su tu pesticide i ove preparate koji su trebali, tako da sam imao zadovoljavajući prinos. Koja je kultura najviše se isplatila ove godine? Gledajte, ako gledamo ono, da kažemo, posle žetve, šta skidamo, mogu da kažem da je pšenica imala najbolju i cenu, mislim ne cenu, nego najviše smo zaradili na pšenici. Ne kažem ja, kukuruz će možda da bude 16-17 dinara, ali kad? A na repi? Pa na repi smo imali problem jedan, došlo je do truljenja korena šećerne repe. Ono što mogu da kažem isto, zadovoljni smo sa repom, da kažem, jer je bila stabilna cena. Znači, mi smo znali cenu po kojoj ćemo prodati i to je izuzetno dobro. Ono što mogu da kažem još da će naše poljoprivredno gazdinstvo i naredne godine sigurno ući u prodaju robe ne na zeleno, nego da kažemo ciljano. Znači, rešit ćemo kad ćemo prodati kukuruz, nevezano za cenu kukuruza, pšenice i svega koja bude u tom momentu. A kad su aktuelni radovi u pitanju, onda Banaćani zadovoljno trljaju ruke. Naime, uspeli su da u predviđenim agrorokovima zaseju svoje površine pod pšenicom i kao da zemljište pripreme za predstojeću prolećnu setvu, a o tome kažu. Isto. Pa znate kako ja imam to što radim, dozvoljava mi da radim promenu kulture i tamo svake godine se zadesi po jedno 40-45 lanaca pšenice da... Je li sva agrotehnika primenjena? Jeste. Je li bačeno đubriva? Mnogi nisu bacili đubriva, mnogi su sejali nedeklarisano seme, a vi? Pa imam i deklarisano i nedeklarisano seme. Znači, sejao sam Syngentium ingenium. Prošle godine smo imali perfektan rod, tako da koristim sve agrotehničke mere, tako da sam prezadovoljen. Što se tiče pšenice, da, ona je izuzetno dobro rodila. Cena je bila takva kakva jeste u žetvi i mogu da kažem da je naše poljoprivredno gazdinstvo na osnovu dobrog roda pšenice ove godine povećalo površine pod pšenicom otprilike 20 do 30%. Pa 70 hektara. Manje, više u odnosu na prošlu godinu? Više. Zašto? Pa iskreno, mislim, do kraja da bude, znači zbog... Pa sejemo govnom uljanu repicu i šećernu repu, pa mi to treba kao predusem. Nisam razmišljao ni o ceni, ni o... Jednostavno, zbog kao predusem mi je to trebalo da bude za narednu godinu. Uvek se pitamo politiku u poljoprivredi države Srbije.
Pa politiku, pa uspeli su, evo rezime, uspeli su da nas zavade male i velike proizvođače, stočare i ratare. Eto, to je uspeh sad ove ekipe. Mogli bi ovu jadikovku proširiti i dalje, ali ne vredi. Ne vredi kukati jer nema ko da čuje, nema u siromašnoj državi, opljačkanoj i pokradenoj, na koga ni da se osloniš. Seljak je ostavljen sam, razjedinjen, da razmišlja šta će i kuda će. Kako dalje u proizvodnju koja je kao lutrija. Međutim, iz svega ovog mnogi su se i opametili. Ako nisu, podsjetit ćemo ih. Ne vredi sejati bez čvrstog ugovora, jer naši prerađivači do reči drže kao do lanjskog snega. Šta će biti na proleće, vidjet ćemo, ali očigledno je da oni koji su se u ovoj 2013. godini dobro opekli neće više u vatru. Dobro će razmisliti šta im je činiti i da li će biti suncokreta, a to nije briga seljaka, to je briga onih koji bi trebalo već sada da se češu iza uha. Nastavimo dalje sa emisijom Više od otkoca. Otkosa, poljoprivrednici posle objavljivanja vesti da će novi ministar biti profesor dr. Dragan Glamočić sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu na poslu u kojem su gledaju sa više optimizma jer u pitanju je mlad i odvažan stručnjak spreman da se uhvati u koštac sa svim problemima pa i onim najteže vrste da stočarstvo u kojem se i sam dizao i dokazao vrati na pijedestal kao pokretačku snagu u izlasku iz sveobuhvatne krize. Samo taj podatak, ali i niz drugih koje krase profesora doktora Dragana Glamočića, a tu pre svega mislimo na konkretizaciju programa i planova. Sam pristanak profesora doktora Dragana Glamočića se uhvati vruće krompira, jasan je znak da ima dovoljno samopouzdanja i odlučnosti u rešavanju nagomilenih problema koji ne mogu preko noći se rešiti, ali mogu strpljenjem i dobrom komunikacijom sa svim zainteresovanim stranama. Da shvatimo i jedno da profesor doktor Dragan Glamočić nema u ruci čarobni štapić, ali ima nešto drugo, ima snažnu volju i energiju koju znanje potkrepljeno bogatim iskustvom da stvari pokrene na dobrobit celokupnog poljoprivrednog sistema. Večerašnji vaš i moj gost, profesor doktor Dragan Glamočić, ministar poljoprivrede. Ministre, dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Do sada sam imao prilike sa vama da razgovaram kao sa stručnjakom. Imali smo dosta toga kada je stočarstvo u pitanju, naučnim radnikom i sve ono što smo radili. Danas ste državni službenik, ministar za poljoprivredu i odmah, onako kada sam sve video, želim prvo da vas pitam koliko traje vaš radni dan i kako, koliko traje zapravo i kako se snalazite na mestu novom, na mestu ministra poljoprivrede i kako ste se snašli? Pa moj radni dan mora da traje, barem najmanje koliko traje radni dan našeg prosječnog poljoprivrednog proizvođača. A vi znate da je posao u poljoprivredi veoma težak, naporan, pogotovo u stočarskom delu gde znate kako muža počinje rano ujutro, tako da i moj radni dan počinje rano. Ja se inače rano budim, to koji sa mnom rade znaju. Ustajem oko 5 sati, završavam u krevetu nikada pre ponoći, tako da generalno znate sam ima jako puno problema. Ako sam bio spreman da se ovoga prihvatim, trudit ću se da ovo maksimalno odgovorno radim i da neke rezultate. E sad, 20. ste ministar, kako pratimo sve ovo, u zadnjih 27 godina. Nijedan ministar do sad nije sastavio dve godine, onako što bi rekli, u Ministarstvu poljoprivrede. Izvršili ste primopredaju sa gospodinom Kneževićem, zatekli ste veliki drug prema poljoprivrednim proizvođačima, potpunu blokadu u radu, upravu za agrarna plaćanja, a znate sami da je novac najzanimljiviji za poljoprivrednike. Kako teče ova isplata za 2013. godinu i šta očekujete u 2014. Nažalost, upravo zbog kratkog mandata svih prethodnih ministara i moj prethodnik je naravno zatekao lošu situaciju, ali ono što sam uradio da sam se uhvatio koštac sa tim, hajde da kažemo u neku ruku, ako se može reći, zaveli smo vanredno stanje, došlo je do određenih promjena i kadrovske prirode, bio je veliki broj neobrađenih zahteva, povećali smo obradu zahteva, ako vam kažem, sa 50-60 na dan na preko 1000 zahteva dnevno. Oko 50% sredstava je bilo isplaćeno. Mi smo već današnjim danom isplatili oko 75% sredstava namijenjenih subvencijama. Do kraja godine biće isplaćeno 90%. 10% ne može da se isplati zbog toga što se neke uredbe završavaju u narednoj godini. Znači, pravno nije moguće. Eventualno možda neka manji predmet koji ima neke neusaglašenosti može da se prenese, ali imam čvrsto obećanje ministra financija i dogovor da će sve subvencije našim poljoprivrednicima biti isplaćene. Ja verujem da oni vide svaki dan na račun njihove leže po 200-300 miliona, videli ste i u štampi, biljna proizvodnja je kompletno isplaćena, svih 10 milijardi, tako da i bez obzira na veliku financijsku krizu, velike očekivanja, mi smo uspeli ovaj taj deo da uradimo. 2014. šta se očekuje?
Po 2014. godini, uprkos brojnim natpisima po medijima, mi smo povećali naš budžet za 1,6%. Ja mislim da je to u momentu veliki uspeh. Ima glasina da su umanjene subvencije i tako dalje. Ne, samo je došlo do promjene namjene. Usmjerili smo jedan deo sredstava za kapitalne investicije i to ćemo i dalje raditi. Ali ono što želim da vam istaknem, svega 7% budžeta je namijenjeno za tekuće finansiranje, za plate, putovanja, troškove. 2% smo izdvojili za specijalizovane usluge da spada i dodatna analiza, hemijska, hranimo upravo zbog ugrožene bezbednosti hrane, povećali smo za 300 miliona taj deo. Kako smo ovo uspjeli? Tako što smo jednostavno smanjili naše troškove. I goriva, i putovanja, bilo je neracionalnog poslovanja, znači to je ono čemu smo radili prethodno ova 3 mjeseca. I sa tim ćemo i nastaviti. Samo vam kažem podatak da smo nekim upravama prepolovili troškove goriva, a nismo smanjili broj putovanja. Neću da pitam kako su reagovali. To je njihovo. Nedavno ste bili u Sloveniji, imali smo prilike to da pratimo, zemlje koje je u Evropskoj uniji. Analizirali ste, čini mi se, mnogo više rad veterine i neutralnu inspekcije koje se odnose na proizvodnju i promet hrane. Kad uporedite stanje u toj sada evropskoj zemlji i naše, gde smo mi tu? Šta nam predstoji po svim ovim pitanjima kada vas ovo pitam? Pa mi nismo slučajno otišli u Sloveniju. Ima više razloga. Jedan od tih je što imamo, ajde kažem priču, zajedničku prošlost, zajedničko nasljeđe. A druga stvar je što Slovenija ima jednu od najvećih ocjena u okviru Evropske unije kada je u pitanju kontrola bezbednosti hrane. I upravo iz tog razloga sam otišao zajedno sa mojim timom, sa direktorima uprava, da vidimo kako su oni to uspeli da urade. Znači, oni su to jako dobro organizovali, tačno su definisali šta rade koje službe, a nama je najugroženiji deo sektora upravo koji se bavi bezbednosti hrane, to je upravo za zaštitu bilja, upravo za veterinu i inspekcijske ove službe. Jer nije baš nadležnost najbolje regulisana i mi želimo taj deo da popravimo. Iz tog razloga smo i boravili u Sloveniji. Imali smo stvarno veliku njihovu pomoć i na tome se stvarno zahvaljujem. Kad uporedite njih i nas? Pa mnogo su bolje organizovani, ali mislim da veoma brzo i mi možemo biti na veoma sličnom nivou, ako ne možda i bolji od njih. Kod kontrole hrane i kod ovog, mnogi znate sada po natpisima, po svega onog što se dešava tu. Jeste, znate, to su brojne afere koje su nasleđene, ali ja sam se uhvatio u koštac sa njima i bit ćete informisani narednih mjeseca, danas bit će velikih promjena. Mnogi... Ljudi koji su radili do svoj posao dobro, bit će unapređeni, ljudi koji su radili svoj deo posla loše, bit će naravno sa tih pozicija. Znate i sami kada smo se družili dok ste bili na Poljoprivrednom fakultetu, mi novinari koji smo u agraru zalagali smo se da se osnuje jedna referentna nacionalna laboratorija za kontrolu mlijeka. Čini mi se da se desili lepe stvari. Oformili ste i laboratoriju sada na Poljoprivrednom i selekcijsku službu. To je na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu. Ali seljaka zanima kada će proraditi ta laboratorija kao nezavisna, gde, kada i kako će se to desiti. Pa vidite kako je to sled stvari, što sam počeo kao direktor instituta da radim taj projekat pre 9 godina. Evo sad sam došao na mjesto ministra poljoprivrede i pruža mi se mogućnost da taj projekat završim. Naravno da ćemo ga i završiti veoma uspješno kao i ovaj deo. I mi očekujemo u prvoj polovini naredne godine da počne da radi laboratorija za kontrolu mlijeka koja će služiti za potrebe plaćanja mlijeka. Ona će u prvom periodu obuhvatiti teritoriju Vojvodine i grada Beograda, a krajem 2014. godine ili početkom 2015. godine, zavisno od javne nabavke, počet će da radi drugi deo laboratorije za potrebe centralne Srbije koja će biti locirana jednim dijelom u Batajnici. Znači, ta laboratorija koja će biti jednim dijelom formirana tamo, znamo i da je do sada potrošeno na nju oko 15 miliona. Da, ali to ne bi došlo do zabune. Laboratorija u Batajnici prvenstveno će biti referentna laboratorija. Dobro. Krovna institucija za kompletnu kontrolu bezbednosti hrane u Republici Srbiji. Jest. Ali da bi iskoristili njene kapacitete, pošto ima veliki prostor, onda ćemo u jedan deo te laboratorije useliti deo opreme namenjen za kontrolu kvaliteta mlijeka. I upravo od tih analiza, od tih prihoda moće da se finansira dodatno oprema ovaj deo koji je usmjeren na kontrolu bezbednosti hrane. Je li to novost za stočare i za proizvođače mlijeka? Nešto što im do sada je... Pa ja mislim da su oni ovo čekali. Evo, ja sam se borio na tom polju 10 godina. Evo, konačno se stekla uslovi da se to ispuni. Oprema je stigla za ovaj deo laboratorije u Novom Sadu. To su provedene javne nabavke još tokom prethodne godine. Samo će sad to sve biti stavljeno u funkciju, pušteno da radi i stočari će konačno imati priliku da imaju nezavisne rezultate merenja. Što je za njih jako dobro. I sami znate dok ste bili na fakultetu, ja kroz šta ste se prolazili. Naravno, ali evo sad mi se pružila šansa da se borim sam sa sobom. I bit će mi mnogo lakše nego ranije. Da ne uprvi prstom u vas, evo, ministar nije to završio. Slobodno. E sad, da se vratimo na ove aktualne teme kada je u pitanju, najavili ste promjenu nedavno zakona o podsticajima. U kom pravcu menjate zakon? Pa mi nećemo ići, mi ćemo napraviti predlog
ićemo u veoma široku javnu raspravu, želimo da čujemo glas naših poljoprivrednika, želimo da usmerimo jedan deo sredstava u razvojnu komponentu. To su investicije u konkretne projekte, gradnje ovih farmi, novih plastenika, novih voćnjaka ili bilo što drugo što budu predložili naši poljoprivrednici, mi ćemo usmeriti jedan deo bespovratnih sredstava. Da li će to biti 30 ili 40%, o tome ćemo još videti, ali naša namera je da nekih, hajde kažemo, desetak milijardi dinara usmerimo u razvoj poljoprivrede. Jer ovo je mera koju su zemlje Europske unije, da ne bi bilo zabune kod naših poljoprivrednika, ali ja, nažalost, bili su dezinformisani u prethodnom periodu. Mi smo uvek se ugledali na Europsku uniju. Ali treba voditi račun. Evropska unija kada se razvijala pre 20, 30, 40 godina, upravo je koristila ovakav način. Kada je došlo do toga da imaju viškove poljoprivrednih proizvoda, onda su uveli meru po hektaru da bi zaustavili rast poljoprivrede. Ja ne kažem da ćemo mi zaustaviti kompletno ovu meru po hektaru, ali ćemo ostaviti onaj stimulativni deo, gde ćemo usmeriti deo sredstava prvenstveno u veštačka đubriva, da bi pospešili prinose, u semenski materijal. O gorivu još razmišljamo da li će biti ili ne, ali onaj deo koji je išao, da kažemo, direktno na ruke, taj deo ćemo usmeriti u investicije upravo da bi podigli našu poljoprivrednu proizvodnju. Ali još će biti predloga, naravno, ja verujem, od strane naših poljoprivrednih proizvođača, koje ćemo pažljivo saslušati na javnim raspravama i nakon toga ćemo izaći sa tim nacrtom zakona. Imamo nekog već na vezi. Halo! Halo! Dobro veče! Dobro veče! Živo Đurić, Melenci! Zdravo, Živo! Zdravo, Slaviša! Veliki pozdrav za tebe. Hvala. I za vašeg i našeg dragog gosta, gospodina Dragana Glamočića. Želim da se obratim Draganu i da kažem, gospodine Dragane, televizija Panonija, odnosno emisija Više od otkosa, je jedina televizija emisija u kojoj mi seljaci možemo da kažemo ono što mislimo. I to je upravo ovo. Najpre želim da kažem, gospodine Dragane, svi pre vas koji su bili ministri poljoprivrede, od prvog do poslednjeg, nijedan nije bio ministar poljoprivrede, svi su oni bili poslušni ljudi, države, vlasti i svoje stranke koje su radili. Ja sam gotovo siguran da ćete vi, gospodine Dragane, biti jedan i jedini ministar poljoprivrede, zaštitnik seljaka. Što se tiče toga, imam još nešto da kažem. Mi seljaci imamo crnu i belu knjigu što se tiče ministara poljoprivrede. Svi su do sad bili upisani u našu crnu knjigu. Vi ćete sigurno biti upisani u belu knjigu. To je jedno i samo još jedno imam da kažem ovako. Gospodine Dragane, gospodine ministre poljoprivrede, u ime seljaka, melenačkih seljaka, u ime okoline Zrenjina svih sela, ja vas pozivam da budete naš dragi gost u Melencima, gde ćemo vas mi dočekati sa velikom radošću. I imamo o čemu da razgovaramo, gospodine Dragane, jer ove pomoći seljacima što se daje, dosta što su bile, subvencije i sve to, to se pokazalo da baš i nije tako dobro. A mi seljaci, obični seljaci, znamo šta treba da vam predložimo, drugarski, prijateljski, da razgovaramo. I zato vas molim da Slaviša će biti posrednik, da nam dođete što pre u Melence, da budete naš dragi gost. Slaviša, evo to je sve. Hvala, hvala. Još neko da zove. Hvala, Gazda Živo. Za tebe i za našeg i vašeg gosta. Hvala u svakom slučaju, Gazda Živo. Čuli ste reč poljoprivrednika, vama najviše znači. Zahvaljujem se, gospodine Živi iz Melenaca, na lepim rečima, na velikoj podršci. Ja jedno što mogu da kažem da ću se truditi da opravdam to poverenje i verujem da ću ga opravdati. Sad, bit će mi zadovoljstvo da posetim Melence i da čujem glas Melenčana koji veoma cenim i uvažavam, tako da možemo na bazi toga još izvesti neke dodatne. Iz vašeg razgovora shvatio sam da ne menjate agrarnu politiku, nego menjate samo finese. Šta vaš tim po tom pitanju radi? Pa evo, upravo smo sad u jednoj veoma aktivnoj fazi i to ćemo raditi narednih nekoliko nedelja. Analiziramo prethodne mere, gledamo gde su bile dobre, ima puno mesta gde jesu. Onog tamo gde se pokazalo loše, upravo ovo čemu sam sad govorio, taj deo ćemo ići u promene. Upravo da bi unapredili našu poljoprivredu. U kom pravcu ide? Pa upravo u ovom delu investicija. Znači, nastavit ćemo sa dodatnim stimulisanjem stočarstva, koje ne zato što sam ja stočar, nego zato što je stvarno ugroženo i to svi znamo, ali ovaj deo sredstava koji smo videli da nije baš dao svoj efekat ekonomske prirode, jer kažem, upravo radimo te analize, ćemo usmjeriti upravo deo investicija i podići našu proizvodnju. Halo. Halo. Dobro večer.
Dobro veče. Izvolite. Ovde je Stojanka Ljutić, diplomirani inženjer stočarstva. Pozdravljam vas i vaše gosta ispred Udruženja osnovnih odgajivačkih organizacija Vojvodine, znači posebno ministra poljoprivrede, profesora doktora Dragana Glamočića. Želim ovim putem da pohvalim ispred Udruženja aktivnost Ministarstva poljoprivrede što se tiče isplate sredstava za genetsko unapređenje stočarstva za 2013. godinu, za koje svakodnevno mi u službama dobijamo informacije od proizvođača sa kojima sarađujemo da su ostvarili ta sredstva za 2013. godinu. Tako znači sve hvale u vezi toga za rad ministarstva. Pohvalili bi u ime udruženja i rad Uprave za agrarna plaćanja u Šapcu, koja je ove godine, možemo slobodno reći, u rekordnom roku obradila svu dokumentaciju i prosledila na isplatu, tako da su proizvođači već dobili svoj novac. Htela bih da postavim jedno pitanje. Izvolite, izvolite mi upravo... Da, u vezi kalendara isplate subvencija za 2014. godinu i za neki budući period, znači da li postoji neki plan, znači da se sredstva za genetsko unapređenje